Poštovani gledalci, dobar dan iz Beogradskog studija Kopernikus televizije. Pratite još jedno izdanje informativne emisije Srbija online. Ja sam Dijana Đorđević. Vlada i Skupština Srbije izmenom samo jednog člana zakona o zdravstvenoj zaštiti mogla bi značajno da pomognu građanima i obezbede im bržu hitnu pomoć uvođenjem privatnog kapitala u taj segment zdravstvene zaštite. Saopštila je nedavno Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj. Naša današnja gošća koja će nam govoriti na ovu temu je Jelena Bojović, direktorka za regulativnu reformu u NALED-u. Dobar dan i dobrodošla na Kopernikus televiziju. Dobar dan. Dakle, NALED, ono što je vaš predlog, jeste da treba uvesti privatnu hitnu pomoć u Srbiji. Otkud inicijativa i ideja za ovako nešto? Većina naših inicijativa i ideja dolazi, znači, od građana i od privrede koji su naši članovi. I sve što su za početak njihove inicijative mi proveravamo, pokušavamo da analiziramo, da vidimo da li je ideja na mestu, odnosno da li je to nešto što se sprovodi i radi negde u svetu, da li je to može da bude i nama blisko, odnosno da li se dešava i u regionu i u zemljama koje su, na primjer, bivše Jugoslavije, dakle, gde je postojao sličan sistem i koji bi mogao eventualno biti primenjen ako je promenjen, znači kod njih da može i kod nas. Sama ideja vezana za hitnu pomoć podrazumila je nekoliko drugih sistema zdravstvene zaštite, znači ne samo hitna pomoć, ali recimo da je to nešto što bi zaista moglo da se sprovede relativno brzo i što vidimo da je potreba trenutno pre svega građana u Srbiji. Da li to može da se sprovede ovdje kod nas? Pa, daću vam primjer nečega što se već sprovodi, a to je ljudi koji su na dijalizi, evo mislim jedna jako nezgodna bolest, mukotrpna. Za sada u Srbiji, u kliničkim centrima u Srbiji nema dovoljno mesta da budu smešteni u okviru zdravstvenih ustanova koje su javne zdravstvene ustanove. Iz tog razloga je država napravila tender i našla pružaoca, privatnog pružaoca ove zdravstvene usluge. U ovom slučaju to je Frezenius koji prosto prima bolesnike koji su sada na dijalizi i smješta ih u svoje kapacitete i ova usluga se ovom privatnom pružaocu usluga plaća preko fonda za zdravstveno osiguranje. Naravno, isti je sistem, odnosno sličan sistem bi trebao da funkcioniše i za hitnu pomoć. Pričamo o situacijama u kojima, ne pričamo samo o Beogradu, pričamo o celoj Srbiji, gde svi ljudi nemaju ravnopravno mogućnost da im hitna pomoć dođe do njihovih domova kada im je to potrebno. Upravo iz tog razloga smo pokrenuli ovu inicijativu. To je nešto što može državu malo više da košta, zato što možda ti pružaoci, privatni pružaoci zdravstvenih usluga u ovom domenu mogu biti skuplji u odnosu na državu, ali s druge strane država nema trenutno dovoljno sredstava da angažuje novo zaposlene u zdravstvenim ustanovama, znači sad treba da angažuje nove doktore ili nove zdravstvene radnike i da kupuje nova kola koja bi koristila nova kola hitne pomoći. To već neki domovi zdravlja, privatni domovi zdravlja i zdravstvene klinike imaju, znači već imaju svoje ambulantna kola koje mogu da prosto iskoriste i za ove hitne slučajeve i imaju i zdravstveno osoblje, osobe znači koje tu već radi i možda bi, kažem, nismo radili direktnu analizu koliko bi to zaista koštalo, za to bi potrebna jedna detaljna ekonomska analiza, ali postoji šansa da čak bude i na istom nivou, znači troškova, kao što je i sada prosto kroz javni sektor. Dobro, osim tog finansijskog momenta, koje bi još bile, da kažemo, prednosti, vi ste naveli brži dolazak ambulante, to jest kola hitne pomoći na lice mesta gdje je to potrebno. Koje bi još, dakle, bile prednosti privatne hitne pomoći, a koje nedostaci? Pa upravo, mislim, to ste lepo rekli, mislim, to je cilj zdravstvene zaštite, adekvatne zdravstvene zaštite, da kada vam je to najpotrebnije, a to je, znači, u slučaju kada zovete hitnu pomoć, zaista da vam taj neko dođe na vreme, znači, da li će doći za 2 ili 3 minute, velika razlika između toga da dođe 5 ili za 10 minuta. Ukoliko bi imali privatnu hitnu pomoć, prosto bi bilo veći broj vozila koje su na raspolaganju, veći broj hitnih službi, znači, prosto obuhvatamo time i prosto radnike koji tu rade, odnosno zdravstveno osoblje, i oni bi vam bilo na raspolaganju mnogo pre. I samim tim, nadamo se da bi to unapredilo i stepen preživljavanja, mislim, ljudi koji zovu hitnu pomoć. Dakle, ovdje nije u pitanju samo ekonomija čista i nije u pitanju upošljavanje
privatnih kompanija i klinika i zdravstvenih ustanova, nego prosto zaista ideja sama potiče da se što veći broj ljudi, da se što veći broj ljudi omogući jednaka zdravstvena zaštita. Mislim da ljudi koji žive, ne znam, na 10 km od neke zdravstvene ustanove, od hitne pomoći, na primjer, imaju jednaku uslugu zato što bi možda moglo da se angažuje prosto privatna klinika koja se nalazi u njihovoj blizini i ona bi ušla u taj zajednički sistem. Postoji neki čitali smo par komentara sad koji su izašli na osnovu ove naše predloga. Pa da, različite su reakcije. Mislim, uglavnom su građani zainteresovani za ovu opciju. Naravno, strah je da bi to morali nešto dodatno da plaćaju, međutim, to prosto nije koncept. Nije koncept taj da treba doplatiti privatnu, mislim, zato što to onda imate, vi imate i to i danas pravo, znači da zovete privatnu kliniku i da tražite da vam dođe ambulantna kola iz privatne klinike, ali ovo nije koncept. Koncept je prosto da bude u istom sistemu. Vi zovete jedan te isti broj. Sad dodatim kecu, ali prosto pozovete broj hitne pomoći na nivou Republike, znači 192 i kroz 194, da? I kroz taj broj telefona vi dobijete uslugu, vi ne znate da li će vam doći privatna klinika ili će vam doći neko iz državne ustanove, državne zdravstvene ustanove, vama je potpuno svejedno. Znači, kažem, kao da ulazite u autobus GSP, mislim, plaćate kartu isto kao što plaćate zdravstveno osiguranje, dolazi vam autobus, vi ne znate da li je privatni i da li je državni, prosto svejedno vam je, vama je ta usluga pružena. Od koga ste dobili, oprostite što vas prekidam, najveću podršku kada je ovo? Od građana, definitivno od građana. Inicijativa potekla i od privrede, kažem, ali građani su ti koji su podržali ovaj koncept, pogotovo oni koji znaju kako taj sistem funkcioniše negde u svetu. Dobro, u kom pravcu će se sada odvijati ova priča? Pa ono što je naš cilj jeste da uradimo možda detaljniju analizu kako bi i Ministarstvo zdravlja, koje je nadležno ministarstvo, izložili celokupan opis problema, potencijalna rešenja i da im pokažemo šta je to što upravo se u pitanju izmjena jednog člana zakona. Međutim, naravno, to ne treba gledati samo na taj način, nego i kako treba da izgleda tender i koje su te vrste zaštite. Mi smo naravno za to da se zaštiti javni interes u potpunosti i da se onemogući zloupotreba bilo koje vrste. Mada kažem, znači, ovo je sistem koji već funkcioniše, nije ništa novo, znači ne funkcioniše u domenu hitne pomoći, ali funkcioniše na sve druge načine u drugim aspektima pružanja zdravstvene zaštite. Tako da, kažem, naš naredni korak je da malo detaljnije izanaliziramo kako sistem funkcioniše negde drugde u svetu i šta je to što može da se replicira možda u najvećoj meri i da razgovaramo sa Ministarstvom zdravlja, da smo već započeli neku komunikaciju, odnosno predočili smo im ovo kao ideju. Kako vam se čini ta komunikacija sa Ministarstvom? Oni su potpuno otvoreni da čuju dalje kakav je konkretan predlog, prosto kakav konkretan predlog stoji iza ovoga i da vide šta su upravo to što ste i vi pitali prednosti, a šta mane celog ovog sistema i mi zaista želimo ozbiljnije da pristupimo isto i ovom predlogu i da im nađemo odgovore na ono pitanje koje oni imaju i da na taj način pomognemo građanima Srbije pre svega. Dobro. Sad ćemo malo da se vratimo na prioritete NALED-a za ovu godinu, 2013. godina nam je počela, svi očekuju da bude uspešna i bolja i od prethodne i od prethodnih godina. Šta vi očekujete u ovoj godini? Pa NALED pre svega radi sa privredom. Mi smo sada, kažem, izašli i išli korak dalje, pokrenuli smo tu kampanju Pitajte kada, pa smo uključili i građane, smo hteli da, kažem, stvorimo neku širu podršku za reforme. I mi zaista očekujemo puno predloga koji dolazi od privrede i od građana o tome kako, na koji način unaprediti, mislim, privredno okruženje pre svega. I ono što raduje jeste da su građani počeli da razumeju da boljitak u privredi, odnosno kada privredi je bolje, da je bolje i nama kao građanima, odnosno zaposlenima u toj privredi. Tako da mislim da se stvari, onako da kažem, sležu. I mi se zaista nadamo, već je bilo par inicijativa NALED-a koje su bile prihvaćene, pre svega ukidanje parafiskalnih nameta, kao jedna od stvari koja je zaista nešto što je bolo oči svim privrednicima i investitorima koji su dolazili u Srbiju, veliki broj, 370 nameta koji nisu poreski. Neporeskih nameta. To je zaista, mislim, šuma nameta gde niko nije mogao da se snađe, čak ni računovođe. Ali, kažem, to je jedna inicijativa bila koja je podržana, gde je ukinuto u prvom naletu 138 parafiskalnih nameta, a kasnije evo svakim danom se ukidaju novi muzički dealer i tako dalje. Ali ono što je neki naredni prioritet što smo ustanovili razgovarajući, kažem, sa privredom jesu građanske dozvole i neka reforma zakona o radu i uopšte radnog zakonodavstva te oblasti. I to je neki naš naredni pravac. Pre svega, kažem, idemo na građanske dozvole i na taj segment rada, jer treba da privučemo nove investicije, treba da
povećamo postojeće kapacitete privrede ovdje u Srbiji i mislim da je to prvi korak koji mora da se uradi što prije kako bi nam do juna bilo bar malo bolje. Dobro, iz ugla NALED-a, kakva nam je budućnost privrede ovdje u Srbiji? Pa zato što, ono što raduje, ja stalno govorim kada dolaze strani diplomati i pitaju nas eto, šta je to što je prednost Srbije? Mislim, mi stalno navodimo to je da, konkurenta radna snaga. Oni vam bukvalno postavljaju pitanje zašto bi... Jeste, zašto bi neki investitor došao ovdje? Zašto? Šta je to što će nekog investitora stimulisati dođe u Srbiju, a ne u Rumuniju? Prvo, ovo je lepo mjesto za život, to se oni svi slažu, ali nije samo, jako je bitno to okruženje, opšte okruženje je jako bitno i jeste Beograd i Srbija cela je jako dobro mjesto za život, tako da investitori kada dolaze gledaju na to, ali nešto što smo mi radili jedno istraživanje i koje, ja mislim, ubeđuje sve njih. Dobro, osim toga što je ovo lepo mjesto za život, šta je njima presudno? Radna snaga, kvalitetna, dobro obučena radna snaga koja je konkurentne cene, znači da nije cena te radne snage prevelika. Infrastruktura je jako bitna, znači imamo uvijek mnogo veće ulaganje uz koridore i zato se nadamo zaista da će i ova država prepoznati to kao prioritet i da će se sredstva koristiti pre svega znači za velike putne pravce, za pravljanje velike putne pravce, da je tu uz velike puteve se odmah podigne nivo, značajno podigne nivo investicija. I zaista neke stvari moramo sistemski da promenimo, a još jedna stvar koja je tu jako bitna jeste 96% investitora koji su investirali u Srbiju, kad ih pitate da li biste ponovo investirali, kažu da. Tako da to govori puno o Srbiji i to govori puno o tome da bez obzira na ove prepreke o kojima mi svi zajedno pričamo, investitori su zadovoljni, odnosno imaju profit, odnosno ovdje bi se ponovo vratili i investirali bez obzira na to šta ih sve sačeka. Moramo to da vas pitamo, ipak imamo puno mladih ljudi. Da. Koje moramo zadržati ovdje u Srbiji. Jeste. Da bi ona napredovala, tako? Tako je. Da. A kada se osvrnete na 2012. Godinu, na što ste konkretno ponosni kada su vaši projekti u pitanju? Pa, moram da kažem da smo ponosni na to što smo, već sam vam rekla, znači ono što je meni, nama, jako bitno, jeste pre svega da su građani shvatili šta je to što mi radimo. Mi sve vreme se trudimo da unapredimo to privredno okruženje, nekad to deluje kao neka filantropija. Znači šta radite, radimo na boljitku Srbije i to stvarno nekada deluje kao neka magla. Ali mi smo stvarno kroz konkretne primere kao što su, radili smo kampanju za unapređenje položaja, da kažem to, trudnica, odnosno pokušali smo kroz kampanju Pitajte kada da smanjimo birokratiju koja je vezana za otvaranje trudničkog bolovanja i u tome smo uspjeli. Zahvaljujemo baš Ministarstvo zdravlja koje je iz tog razloga, mislim, i otvoreno da dalje komunicira sa nama sa novim predlozima. Radili smo na parafiskalni namet, oni su ukinuti i svi naši prioriteti su zaista i realizovani, moram da kažem, u 2012. godini, što je ono što raduje. Pa se nadamo da ćemo sada uz ove dobre prioritete u 2013. uspjeti da stvari pomerimo još dalje i da malo da kažem krenemo sa tim nekim krupnim zalogima i sistemskim rješenjima koje mislim i nadam se da će zaista doprinijeti svima nama da se osjetimo bolje. Da. Kod nas postoji nada, to je dobro. Da, a ide nam konačno u ovoj 2013. godini sve krene na bolje. Ja se iskreno nadam. Hvala vam puno na razgovoru. Nema na čemu.